Jedan od najvećih problema u Valjevu je partijsko zapošljavanje, a rešenje je jednostavno i predstavlja objavljivanje javnog konkursa sa jasnim kriterijumima i merenju učinka od strane nadležnih. Ova je poruka iz pokreta Dosta je bilo, čiji su članovi naglasili da samo u tom slučaju grad može da napreduje. Da smo bili u pravu kada smo u predizbornoj kampanji pričali o tome da je partijsko zapošljavanje jedan od većih problema u našem gradu, pokazalo se na ovoj petoj sednici Skupštine opštine grada Valjeva, kada je na diskusiju došla tačka dnevnog reda o prihvatanju izveštaja za poslovanje u 2015. godini javno-komunalnog preduzeća Polet. Iz diskusija se jasno videlo da Polet je jedna mala ustanova koja je imala veliki broj nezaposlenih. Ova je viška radnika i to prevashodno iz radnika koji su u prethodnom periodu bili primani na rukovodeća radna mesta i administracije i da ta firma, taj balast nije mogla da izdrži i da je otišla u gubitak. Pošto Skupština nije prihvatila izveštaj o radu ovog preduzeća, Mitrović je podvukao i da je u diskusiji i zamenik gradonačelnika Dragan Jeremić dodao kako i ostala javna preduzeća kubure sa ovakvim problemima. I kao jedan od velikih primera za to je naveo Toplanu gradsku, kao jedno od velikih javnih preduzeća, da je tamo situacija jako loša isto. Mi u pokretu smatramo da to partijsko zapošljavanje, da sa njim mora da se prekine, da moraju da se objave konkursi i da diplome, radno iskustvo moraju da imaju prioritet nad partijskim knjižicama. I pored činjenice da su čelni ljudi vladajuće koalicije obećali da će razmotriti rad Poleta i Toplane, odbornici ovog pokreta nisu optimisti, jer su neki od njih i ranije bili na najvišim pozicijama. Međutim, mi znamo da je u prethodnom periodu deo ove vlasti sada, mislim na socijalističku partiju, učestvovao i u prethodnom periodu u vlasti, znači oni su nekih, koliko već, ne znam ni sam, 15. godina su na vlasti, znači i oni su dovodili te kadrove. Jednostavno, ta politika sa tom politikom mora da se prekine, mora da bude konkurs, ne sme da bude partijsko zapošljavanje, jer čim to radimo, mi ne radimo onako kako treba. Znači, nismo objektivni, mi dovodimo našeg čoveka, da li on zaslužuje da radi u toj firmi ili ne zaslužuje, to apsolutno nije u redu. Sa tri odbornika u Skupštini grada, pokret Dosta je bilo predstavlja jednu od dve opozicione partije.